Ona je bila neka žena instinkta. Joža, ne uvijaj. Reci onako kako sam rekla. Ona smenjuje tvoje sekretare, sad je počela adjutante. Žena koja će po svemu sudeći ostati enigma, jer je odgovore na mnoga pitanja odnela sa sobom u grob. Kako je vrijeme išlo, urazilo se u začarani krug iz kojeg se više nije moglo van. Bila je suviše ponosna i bila je suviše povređena. Mikrofoni su svuda u kući. Šta ste preduzeli? Mi mislimo da je vaša bezbednost ozbiljno ugrožena. Od koga? Od Jovanke? Jovanka Broz i tajne službe. Utorak u 22 na Prvom.